Manifestacija Snežna čarolija u okviru koje je održan nagradni konkurs za najlepšu masku, ukras, čestitku i pismo Deda Mrazu održana je u sredu u Skupštini grada Beograda. Veliki broj mališana iz vrtića, osnovnih škola i domova za decu imao je priliku da u okviru manifestacije koju tradicionalno organizuje prihvatilište za decu Beograd iskaže svoju kreativnost i prelepim umetničkim rukotvorinama dočara duh novogodišnjih i božićnih praznika koji nam stižu. Danijela Stajković, rukovodilac prihvatilišta za decu Beograd, istakla je da organizovanje manifestacija ovog tipa predstavlja radost za svu decu. To predstavlja radost, predstavlja i rušenje nekih granica da oni nemaju novogodišnje praznike, da za njih Božić prosto nije situacija u kojoj mogu da se raduju. Oni su sada domaćini, a to im je velika odgovornost koju oni itekako umeju da ispoštuju i da nekako odrade baš onako kako treba. Na konkurs se prijavilo oko 70 dece, a nimalo lak posao da izabere najbolje i najkreativnije radove, imao je žiri kojim je predsedavala predsednica Fondacije Umetnost Sloboda Snaga Danica Karić. I dok je žiri koji su pored Danice Karić činili Nina Lečić, Dušan Borković, Vesna Mandić, kao i predstavnici društveno-odgovornih kompanija koje podržavaju rad prihvatilišta birao najlepše radove, prisutni su uživali u bogatom kulturno-umetničkom programu u kojem su učestvovali Aleksa Jelić, Sara Jovanović, Ana Štajdohar, članovi grupe Beogradski igrački centar i deca iz prihvatilišta čiji je nastup ispraćen gromoglasnim aplauzom. Mališani su bili oduševljeni programom koji je za njih priređen, pa su se u jednom trenutku svi pridružili Ani Štajdohar u nastupu, koja je posebno bila očarana maskama koje su deca napravila. Ovogodišnjim pobednicima vredne nagrade uručila je predsednica Fondacije Umetnost Snaga Sloboda Danica Karić, koja je istakla da je pored druženja mališana ova manifestacija važna kako bi što veći broj građana i javnih ličnosti čuli za prihvatilište decu Beograd. Kada je volja prisutna, ja kažem, uvek se nađe način, ali nedostaje naravno podrška uvek. Svako malo je njima puno, ja stvarno to kažem, njima je to sve. Tako da ja mislim da ovakve manifestacije samo mogu da poboljšaju zato što će više naroda da čuje o njima, da zna ko su, da ih ne mešaju sa drugim prihvatilištama, jer oni su jedini ove vrste, zaista. I imaju 16 kreveta, čini mi se, za ceo Beograd, znači to stvarno nije dovoljno. Inače, grad je njima obećao kuću novu i dobit će zdravlje Bože sledeće godine. Tako da se selimo i jedva čekamo taj trenutak. Ali opet kažem, kada se ovako nešto divno napravi, treba prosto da se čuje i da se upoznaju ljudi sa time i da podrže to. Ja kao, eto, prijatelj prihvatilišta i preko, naravno, Fondacije Umetnost Sloboda Snaga sam bila predsjednik žirija. Birali smo najlepše radove. Bilo je vrlo teško, ja iskreno, znači nisam mogla da izaberem, a naravno svako dete vam je nekako divno i sve što naprave je lepo i ne možete da izaberete sada najlepše, ali morali smo, tako da smo se nekako opredelili i onda dali svima poklone, naravno, i mislim da je baš lepo prošlo. Ovogodišnju manifestaciju podržao je grad Beograd. Sekretarka za socijalnu zaštitu Nataša Stanisavljević istakla je da je u 2015. godini grad Beograd pokazao da su deca prioritet, kao i njihova bolja i lepša budućnost. Prioritet grada Beograda jesu deca i to smo dokazali konstantnim aktivnostima na terenu tokom cele godine. Ovo je lepa završnica ove godine i želim pre svega da se zahvalim i donatorima i društvo odgovornim kompanijama i svima onima koji su pomogli da se održi ovo večerašnje veče, pre svega uz podršku naravno nas kao grada Beograda. Ovo mnogo znači, znači deci samog prihvatilišta i na ovaj način, znači mi želimo da negde krenemo ka tome da oni imaju bolju i lepšu budućnost. Svečanosti u Skupštini grada prisustvovale su brojne poznate ličnosti koje podržavaju i prate rad prihvatilišta. Pitali smo ih zbog čega su manifestacije ovog tipa važne za decu. Svakom detetu je bitno, pogotovo kada su ove novogodišnje praznice u pitanju, da posećuju tako neke priredbe i tu su poklončići i naravno da se te akcije pripremanja ukrasa i čestitki, a mislim da i ovi deci iz prihvatilišta jako bitno da vide da su jednaki sa ostalom decom i da ima ljudi koji misle na njih i da svi zajedno pošaljemo poruku i ostalim ljudima da na njih gledaju ravnopravno i naravno koliko im treba pomoć da kogod može i na koji god način može da im pomogne.
mislim da nečija popularnost, ako mogu tako da kažem, i slava bi pogotovo trebalo u ovakvim prilikama iskoristiti, kada i zaista sitnica sa naše strane kao otpevana pesma ili slika može da probudi kod njih neku lepu emociju ili osmeh. Tako da mi je zaista onako iz sveg srca drago što sam večeras ovde i što sam imala priliku da se družim sa mališanima. Pa važno je sve, važno je svaki gest pažnje, njima jako znači. Moja mama je konkretno bila u domu kada je bila mala i znam iz mnogih razgovora sa njom kako je to kada nemate roditeljsku ljubav i kada vam stalno fali to malo pažnje, tako da meni konkretno večerašnji događaj, koliko mi je bio lep, toliko mi je, stoji mi knedlo u grlu. Mnogo mi je drago što sam ih upoznala, što smo se malo zezali, a opet se oni vraćaju u realnost i mislim da bi društvo trebalo mnogo, mnogo više da obrati pažnju na njihove potrebe i da bar ovakvih zabavnih momenata, da ne pričamo o svemu onom ostalom što im stalno treba. Mislim da su ovakve manifestacije retke i da ih treba biti mnogo, mnogo više i mnogo češće. Mislim da je njima najvažnije da oni osete da nisu napušteni u stvari, da ima opet neko ko će doći da pita za njih, da brine o njima, da ih razveseli kad im je to potrebno, da im kupi ono što im je neophodno, praktično neko ko će da vodi računa o svemu tome. Meni je žao što, kada sam malo pre dobio informaciju da jedan grad od 3 miliona stanovnika i ne znam koliko od ovih 3 miliona stanovnika ima napuštene deca, ima recimo jedno prihvatilište sa samo 16 kreveta, to je stvarno, to je prosto, ne znam možete kakav komentar da kažem, mislim toliko ima napuštenih zgrada u ovom gradu, bilo bi božanstveno kada bi se svi ujedinili, pa naravno da počne, da krenemo od ne znam, vlade, od države i tako dalje, da se ta neka zgrada izabere, da se renovira, ne jedna, pet ili deset i da prosto sa tih 16 kreveta dođemo na 160 ili na 1600 i tako dalje. Dogod je to naravno potrebno i neophodno. Kome je važnije dati nego deci? A kome je najvažnije dati upravo deci koja su iz ovog ili onog razloga ostavljena, napuštena, izgubljena i zatečena u takvim uslovima? Prihvatilište je, koliko čujem, a pratim već neko vreme njihov rad, napredovalo u tom smislu, tako da oni daju najbolju moguću i negu i pažnju pre svega ovoj deci. I nije ni čudo što su organizovali ovakav upravo događaj i to baš u Skupštini grada, znači podržani su od strane grada, što je izuzetno važno. Osmeh se ove dece to sve govore i to je onaj osmeh koji ne možete, i od deteta nikad ne možete izvući reakciju koja nije iskrena. A ovi osmesi su iskreni i uopšte smatram da su zato ovakve manifestacije koje donose radost deci, pogotovo deci iz prihvatilišta koja su u jednom određenom, u jednom drugačijem položaju nego neka druga, jako bitne i veoma mi je drago što sam deo toga. Osnovni cilj ovogodišnje manifestacije bio je unapređenje prijateljskih odnosa mališana i ustanova kojima je prioritet dobrobit dece. Po slici koja se mogla videti u Starom dvoru i iskrenim osmesima mališana, slobodno se može reći da se u tome i uspelo. Prošlost predstavlja.